Zahvalni smo na podršci koju smo do sada imali od strane Nemačke i nadamo se da ćemo takvu vrstu podrške imati i u budućnosti. Predstavio sam mojim sagovornicima današnjim naše napore koje trenutno ulažemo u okviru reformskog procesa u Srbiji i iskazao sam nadu da ćemo dobiti podršku Nemačke za dalje korake u našem evropskom procesu. Pred nama su ključni dani, tako da kažem, na našem evropskom putu u okviru ove epizode našeg evropskog procesa. Ja se nadam da će krajem ove godine biti dobrih vesti kada je reč o proširenju Evropske unije, a u kontekstu Zapadnog Balkana, i tu mislim na neke konkretne korake koje su pred nama, odnosno pred Srbijom u njenom pristupnom procesu. Bez podrške Nemačke tih koraka neće biti